Slavica Trubarac nam dolazi iz Beograda, to je Zemun, Novi Beograd, granica. Vlak, Zana, prva pesma, tata i drugarica su tu. Slavica imala 5 glasova, u timu Ane Bekute. Vani je bio mrak i kasnio je vlak. Od suza curi nos, u noći juri voz. Gorka kafa bez šećera, pajac sendvič ko večera. Sa dve reči si razbio sve, kad rekao si da mene voliš. Na glas ću plakati, kroz prozor skoči ti, pred svim tim ljudima, šta koga zanima. Prvo koji najde tu, držat ću naručju svoj i sa sebe skinut ću sve. Samo da zaboravim te, u reku tvoja pisma bacit ću, tvoje slike spalit ću. Neka ide, dragi, sve, sve, kad me voliš me, u reku. Ja izazivam glasove. Tvoja pisma bacit ću, tvoje slike spalit ću. Neka ide, dragi, sve, sve, kad ne voliš me. Bravo, Mila! Bravo! Skromno sam je vrlina, jel? Da. Dobro, tako ajde. Se peva. 4 glasa. E sad magazin, znaš ti Lutkovu pesmu? Znam. Oko moje sanjivo. Da, da, da. A ti bila si mala kad je ovo bio hit. Pa čula sam o Slavicu, tako da. A ona peva to, jel? Da, da, da. Oko moje sanjivo, tajno ljubim te, da nam netko ne dođe, da nam netko ne dođe. Pevaj! Ma nikom nemoj odati, svu noć smo se ljubili. Nema tajne, tajnije od mene i od tebe, od mene i od tebe. Pevaj, pevaj, pevaj! Nema tajne, tajnije od mene i od tebe, od mene i od tebe. Odavno mjesec, mjesec je pobjegao, jutro je, moramo i mi. Nema vremena da me diraš usnama, netko dolazi. Mjesec, mjesec je pobjegao, jutro je, moramo i mi. Ne bi bilo pametno, hey! Da nas nađu zajedno, hey! Da nas nađu zajedno. Mjesec, mjesec je pobjegao, jutro je, moramo i mi. Diraš u snama, netko dolazi. Mjesec, mjesec je pobjegao, jutro je, moramo i mi. Ne bi bilo pametno da nas nađu zajedno, da nas nađu zajedno. Ne bi bilo pametno da nas nađu zajedno, da nas nađu zajedno. Hej, hej! Hej, hej! Evo! Idemo! Bravo, bravo. Idemo! Bravo za Anu, bravo za Slavicu Trubarac, čestitamo na daljem prolasku. Svaka čast, dakle, složili su se da je to to, da je dobar paket, da ste odradili posao kako treba i to su prepoznali i nagradili. Što bi rekla Marija Šerifović ovako? A vidi, ja sam ti dala glas, jer si u prvoj pesmi bila zaista dobra, ali u drugoj pesmi si se malo zamorila i možda ti je malo bilo nisko i možda... Izvoli, Marija. I Viki da doda. Da odgovorim. Traži da se isključi Viki. Ajmo kući, ajmo kući. Da se isključi Viki. Kako da se isključi? Alo! Isključite Mariju. Isključi. Ovo je Viki. Viki, izvoli. E, da čujem, Maru, ajde čujem šta će. O, dobra devojka bila. Super, zabavna. Ana ponela malu bočicu cijanida, videla sam na večeri na pauzi. Rekao, bolje naravno. Da ništa, evo, Ane. Nigde bez toga ne. Jesi zadovoljna? Zadovoljna. E, tako, ako si komentari dobro, tako, pa naravno. Meni ne možeš ništa, još se nije. Pojačajte, Đorđe. Cecilija, izvoli. Ajde, Svetlana, dok se ovi ne uključe. Mi smo svi poludeli, ja se izvinjam devojci i publici.
Nešto nam Saša stavlja u piće i hranu, to je 100%. Ne. Ja stvarno jesam bila normalna pre nego što sam došla u Zvezde grada. A tek si počela. Na početku sam. Ja sam u ovim muškarcima stavljam afričku šljivu. Malo. Sešo, jedino ovoga puta nije sve ništa stavljeno. Sve je dobro dok nam brom ne stavljaš. Tako je. Sve je dobro. To za muškarce. I za žene, verujem. I za žene. Ali, htjela sam da kažem, stvarno si preslatka, vesela, vedra. Kako nije? Ana je odradila ono što treba, ti si ostavila utisak, 6 glasova, adekvatno uz tvoj nastup, čestitam. Hvala, hvala mnogo. Moram da se zahvalim za ono što mi je pomogalo da to ističe ljudi da povraći. To je važno. Trudio sam se. Da, kaži Boske. Povuklo me. Ajde, iskomentariš. Boske, ajde bre, pusti ga. Pa ne znam, mislim, stvarno, Fred Astaire je bio. Ja zato vidim kad ti pjevaš teško ritam, nešto galjaš. Vidim ovdje sve u kontri, cura ispade iz ritma za malo. Nije, Boske, to što se zove kašnjenje, o čemu si pričao u rock muzici, ti to ne kapiraš, zato tebi to izgleda da nije kako treba. Ne. Pa on je čuveni rocker. Pa on je čuveni harmonikaš. Rocker, izvini. Izvini, Roki. Đorđe, da ti kažem, ja jednu stvar ne bih sad hteo da raspredam s tobom, poslije ću ti objasniti neke stvari o rock muzici, kad se završi, jer to bi trajalo, jer ti ne bi mogao da shvatiš. Ma kako da ne? A to... Ko priča ovo? Ja samo kažem jednu stvar. Ko kaže? Ko? Sanja, da ti kažem, dušo moja, pa vidi, ja potpuno tvoju zbunjenost hoću shvatiti, jer gde je ovaj stilista? Dobro, meni je milo i s apetitom sam glasao zajedno, Mili i ja, da smo konačno ulovili da prije Cece i Đoleta može neko glasati u živu. I to je bilo stvarno za nas onako jedno nadahnuće i zadovoljstvo. Inače, cura, dobro pjevaš, lijepa si, zgodna si, bit će od tebe posla, samo ako budeš pažljivo slušala Anu Bekutu. Mila, bila si odlična, hvala ti. Ispunila si mi srce i dušu. A nama hvala. A nama hvala. Hvala vama. Potpuno si odsutna. Ne znam ko te zvao na telefon. Potpuno si odsutna. Nisi tu. Hvala ljudi, zaista hvala. Onako baš ljudski. Od srca ljudski. Dobro, ali da zaključimo za Slavicu. Trubarac, pazite, ima prezime koje će... Ovo je najoriginalnije prezime i tvrdim da ćete vrlo lako zapamtiti, ali ti si jedan pravi paket. Slavica Trubarac, ne zaboravite. Ćao! Jedan harmonikarac. I prezime, a i ovo što smo videli, i te kako ćemo upamtiti kada je ova devojka u pitanju. I večeras neko lepo veče prolaze glatko ovi kandidati. Da li će tako biti i u nastavku, proveravamo, zavisi od žirija. Thank you.